Školski restoran Jadran ozbiljno konkuriše za titulu najstarijeg ugostiteljskog objekta u Nišu. Postoji od 1963. godine. 2012. godine renoviran je i promenio ime u Marger. Ali od 1963. funkcioniše kao školska radionica ugostiteljsko-turističke škole. Budući kuvari, poslastičari pod budnim okom profesora će spremaju nova jela, ali i ona dobro poznata Nišlijama. Dobrodošli u školsku radionicu Marger, gde učenici ugostiteljsko-turističke škole, konobari i kuvari i četvorogodišnje zanimanja obavljaju praktičnu nastavu i uče se novim kulinarskim veštinama i usluživanjem. Pripremamo razne vrste jela, počev od sve gangove do posluženja istih. Dobro, vi sad govorite stručnom terminologijom, kako rekoste, gangovi? Gangovi, to je počev od hladnih, toplih predjela, aha, pa do poslastica, sireva i tako. Usluživanje raznih vrsta pića i napitaka. Dobro, s obzirom da smo u kuhinji, znači ovde je mesto gde sve počne, ovde se sve onako lepo pripremi da bi se kraju iznelo gostima i gosti izašli odavde zadovoljni. Jer sve ovo što se radi ovde u radionici je delo ruku vaših učenika. Ili su tu malo i profesori? Da, upravo tako, ali pod budnim okom naših profesora. Tu je profesorka Milka Ranđelović i Milica Beronja, koje u kuhinji nadgledaju taj rad dece i obučavaju našu decu da mogu sutra da tu teoriju i praksu koju su ovde sproveli primene u privredi. Prvo, koliko je, s obzirom da vi se ovim poslom bavite jako dugo, u jednom periodu je bilo dosta zastupljeno zanimanje i kuvara i konobara, pa imali smo jedan period stagnacije kada se išlo u neke druge škole, međutim čini mi se poslednjih godina se zaista vraća sjaj u ugostiteljsko-turističkoj školi i sve više mladih ljudi želi da se bave upravo ovim poslom. Poslednjih godina stvarno taj trend je na našoj strani. S obzirom da je i država napravila neke pomake ka turističkoj privredi, a ugostiteljska delatnost prati tu turističku privredu, tako da smo mi iskoristili taj pozitivan trend i deca se sve više kod nas upisuju, a i odabrali su pravi poziv da mogu da sutra egzistiraju, da žive i da rade bilo gde u svetu, u krajnjoj liniji. Prvo, drugačije je bilo kada ste vi počinjali, drugačija nam je zemlja bila, drugačiji sistem i mnogo razvijenije čini mi se ugostiteljstvo u smislu državnih firmi, u smislu restorana, hotela koji su pripadali državi. Niš je imao jedan ogroman kompleks restorana. Pa u ranijem periodu Niš je stvarno bio i slovimo za jedan gostoprimljiv grad, a to mora ugostiteljska privreda i da prati. Imali smo veliki broj ugostiteljskih objekata koji su ovom reformom izgubljeni. Međutim, na našu sreću i na sreću ove dece, otvaraju se novi objekti koji mogu da prihvate ovu decu i da prihvate goste koji dolaze u naš grad. Kako je bilo kad ste vi počinjali? Sećate vaših tih prvih školskih dana? Pa ja sam imao sreću... Ugostiteljskih početaka. Tako je. Ja sam imao sreću da počnem takođe u ovoj školskoj radionici, 1974. godine. Restoran je počeo da radi ovde 1965. godine, gde je veliki broj ugostitelja, maltene svi, koji se bave ovim poslom, prošli kroz ovu školsku radionicu. I danas je zadržala taj svoj status i imidž i trudimo se da svakog dana i popravljamo taj njen imidž i da se dokazujemo da možemo da opstanemo i da pratimo reforme i savremenost u ovom društvu. Jesu li vaši profesori bili stroži nego što ste vi sada prema ovim đacima ili ne? Pa na neki način možda, međutim i ovo što se menja sad se više ide nekako dogovorno i da to možemo da sprovedemo na obostrano zadovoljstvo i nastavnika i profesora. Moramo da uvažimo i sada šta su trendovi, šta se sada dešava u društvu. Znači da prihvatimo i te nove pojedinosti koje moramo da uvažimo i da uvrstimo
u nastavu i da sprovedemo to na najbolji mogući način. Šta su trendovi kada je ugostiteljstvo u pitanju sada? Trendovi u ugostiteljstvu ranije je bilo naročito zastupljena nacionalna kuhinja. Međutim, u novije vreme naročito se reklamira i stavlja te organska hrana, te zdrava hrana, te hrana za različite vrste bolesnika, tako da mi gledamo to da prihvatimo i da možemo da to primenimo. Naprimer, ranije je bilo, mi smo znali ljuto, kiselo, slatko, ukusno, pikantno. Međutim, sada su neki novi trendovi i začini gde može da se meša. Znači i ljuto i slatko i tako, ali o tome može više i koleginice bi sigurno možda više rekle o načinu pripreme. Jasno, recite mi samo prosto da ako ima uopšte takvih u gradu koji ne znaju, ovo nije samo radionica u smislu da se ovde učenici uče i to se sad nešto pravi pa se baci, ne, naprotiv, dakle ovo je ugostiteljski objekat gde sve ovo što oni svojim vrednim rukama spreme pod budnim okom profesora se i degustira i ja mislim da odavde niko nije izašao nezadovoljan. Jeste, upravo tako, lepo ste rekli. Ovo je prevashodno zadatak, znači da obučimo decu da mogu da budu osposobljeni za taj poziv. Međutim, obraćamo i veliku pažnju da se, s obzirom i da se bavimo eksternim usluživanjem, znači da mogu gosti sa ko želi da dođe u našem restoranu i da bude poslužen na pravilan i određeni način. I da odavde, kao što ste rekli, da ode zadovoljan i da se vrati opet kod nas. Vi glavni, odgovorni, zaduženi, krivi, iako je dobro odgovor, zaslužni, ako nije dobro krivi. Tu je i moja koleginica Milica Veronja, ona je u suprotnoj smeni, tako da smo zajedno krivi. Da li bude drugačije kada đaci dođu iz klupe, kada ono što su u teorije učili treba da primene ovde u praksi i naprave nešto što će se iznesti pred gosti? Pa, bude i toga, ali ima deca koje dolaze i koje žele da budu dobri kuvari i od njih piće. Gde je veća odgovornost, naravno da je sada, ali pamtite i vi svoje početke. Kako je bilo kada ste vi počinjali, a kako je sada? Može li uopšte da se upoređuje i to vreme s ovim današnjim i ti uslovi s ovim današnjim? Da, uslovi su sada mnogo, mnogo bolji. Bolji i lakši za rad. I literatura, tu je internet, tu su deset mnogo, mnogo drugačije. Što se tiče novih trendova u kulinarstvu, naravno da biste uopšte bili konkurentni i da bi deca zaista naučila ono što se traže svuda u svetu, moraju da se prate trendovi. Svako vreme nosi neke svoje i trendovi i neke novotarije. Šta je ono što je trenutno aktuelno i kod nas pa i u svetu, jel? Pa, aktuelno je sada što mnogo ljudi putuju. Putuju i onda ono što vide na stranu, žele da to podomaće. Ali, ne znam, ja mislim da je naša kuhinja najljepša. Tako bar svi kažu. Dobro, a šta kažu učenicima da ćemo i njih da pitamo posle, jer njima teže ili lakše? Dobro, ali iz vaše perspektive, ali njima teže ili lakše da usvoje novotarije, s obzirom da su mladi, to je kad je mladi lakše. Ja mislim da je to lakše. Jeste, od ove nacionalne kuhinje. Ali vi ovde spremate jedno i drugo? Da, spremam. Evo, danas je na meniju potaž od povrća, rižoto sa pečurkama i jedna vitaminska salata, koja je puna vitamina, kalorija i to. Dobro, sad to bi se reklo daleko, ako tradicionalnom srpskom kuhinjem smatramo samo što masnije, što više mesa, posni meni za ovo vreme posta. Za ovo vreme baš je današnji ručak koji ćemo danas da pripremimo i pristupačan, i brz, i jeftin, još mladim domaćicama je. Odlično. Dobro, šta su, sada ćemo i naravno da vidimo i sam princip ove pripreme, ali šta je važno kod ovoga što se danas sprema? Važno je da namirnice uvek budu zdrave, sveže i da se odmah upotrebe. Rekli ste potaž od povrća. Da. Kako se pravi? Priprema se od raznih vrsta povrća, sad u zavisnosti šta se voli, šta se ima i od toga se priprema. Pasira se, tu ćete decu da možda malo više doključite.
šampinjoni uvek mora da budu sveži, to znate. I to je to. Dobro. Dobro, pa ništa, ajde da krenemo mi onda na pripremu, pa da vidimo. Samo mi recite, kažete svaka domaćica to može, i ove mlade, i ove instant domaćice na brzinu, što bi sve, i ove malo iskusnije, kad im, eto, zafali ideja. Pa eto, malo i mašta, to je to sada. Malo mnogo mašta čini mi se, ajde da probamo. Danice, a ovo ovde, ovo po čemu ja mešam, to je taj potaž čuveni, to je tako. Kako se sprema potaž? Pa prvo se povrće skuva, potom se malo procedi, zgnječi i začini se. I to je to? I to je to. Znači brzo i jednostavno brzo i svako može da bude domaćica. Naravno. Dobro, kaže mi šta ste od povrća vi ovdje stavljali? Šargarepa i grašak i krompir. Šargarepa, grašak i to se služi kao prilog ili kao posebno nešto pred? Pa da, može kao, uglavnom kao prilog, može kao jelo. Ako neko vodi računa o dijeti, o liniji, onda naravno može tako. Šta je tebi bilo možda najteže u ovom procesu do sadašnjeg školovanja? Je li to ova praksa? To sad možda treba pred profesorima, pa sad treba praktično da se pokaže? Pa ne, uglavnom ništa nije teško. Ako se voli, sve lako. A ti voliš, da? Lako je da se nauči. Šta ćemo sada radimo? Sada ćemo da spremamo rižoto sa šampinjonima. Ajde ti da spremaš i da nam malo pričaš šta će da se radi, a ja da se trudim da ne oburim nešto ovdje, možda? Danice, šta nam je potrebno za ovaj rižoto sa pečurkama? Pa, za rižoto sa pečurkama potrebno nam je ulje, crni luk, pečurke, odnosno šampinjoni, pirinač koji smo mi onopred već skuvali, malo soli bibera za začinjavanje i za dekoraciju seckam pešurnov list, čeri paradajz i malo rendanog parmezana. Što će reći, ne mnogo namirnica i ne mnogo skupo, je li tako? Tako. Tako da i jeftin i lagan i ukusan obrok je ono što možete dobiti ovako. Koliko od svega ide ili to zavisi od broja osoba? Zavisi, naravno. Ali recimo za dvoje, otprilike koja je količina namirnica? Znači, jedna ovakva šolja pirinča na dve šolje vode i uglavnom posle po ukusu, jel? Koliko ovdje ima jedna glavica, dve glavice? Jedna glavica crnog luka. Onako malo veće. Koliko je ovo šampinjona? Pa ima 4-5 onako lepe glavice. Jel bi vi ovdje ovako na šaku kod domaćice? Jedna šaka pa druga ona ili jedna šolja, dobro. I ostalo je sve u zavisnosti od ukusa. Sve u zavisnosti od količine koliko treba, tako. Kada se uprži crni luk, dodajemo se šampinjoni. Kada se šampinjoni uprže, dodajemo se pirinač i sve se to blista. Pošto smo ga mi već prethodno skuvali, onda nema potrebe. Nema potrebe da je dugo, ali može i nekuvani pirinač, ili tako? Može, tako, samo mora i da se kuva, naravno. Tako je, onda smo ga začinili i to bi bilo to. I to je to, ali recimo za one koji bi možda malo da eksperimentišu, možda se ubaci malo belog vina, ili tako? Može, naravno, da, može. Šta bi moglo još? Pa recimo, neko ko recimo voli meso s pirinač može da ga stavi na tanjiru. Dakle, to je osnova neka baza rižota, ali može da se ubaci onako i po volji, po želji. Mnogi vole rižota sa morskim plodovima, to bi otprilike bilo kako isto baza takva. Samo se morski plodovi, šta, obari se malo ili ne, kako se radi to s morskim? Da, može da se obare,
I onda se ubaca i sve se to može čak i da se kuva zajedno sa... Možda i bolje da se kuva zajedno, da pusti sok malo pa poprimi pirinač, je li tako? Naravno. Dobro, to je jedno od najbržih, najlakših, najjeftinijih i najukusnijih jela. Jel, tako. I svakako se uklapa u ovo vreme posla. Tako. Spremio ovu vitaminsku salatu. Da. Šta ide sve? Pa ide kupus, ide šargarepa, celer, zatim peršun list. Mi smo sada koristili celer, zatim crvena cvekla, limunov sok, so i za dekoraciju smo stavili susam sa seckanim orasima, tako je, i ulje. I ulje. Dobro, ali u principu i to je salata i to je nešto sa čim može čak da se igra, znači šta ima od povrća? Naravno, može nešto i da se izbaci ili da se doda nešto drugo, sve je. Bitno je da je zdravo, da je šareno, da je deklarativno, da... Ništa se termički ne obrađuje, to je sveže povrće. I proces je vrlo jednostavan. Jednostavan, samo iseckamo sve ili ovo je izrendano i spojimo. Začinimo po želji. Naravno, prvo povrće, pa onda idu začinje, tako, doda se... Da ga začinimo po želji, da ne preteramo ili... Dobro, da ne bude ni premalo, ni previše. Da, da. Šta je ono što ti lično najviše voliš da spremaš, da radiš ovdje? Jesi ti taj neki specijalista za salate ili te danas uspisao? Pa ne. U suštini svako priprema... Sve, tako je. Dobro, jasno, ali uvek ti nešto više ide, nešto teže. Da, eto, ja, na primjer, volim salate da spremam. Slana ili jela ili slatkiše? Slana jela. Slana. Šta je ono što ti, recimo, jel spremiš ti kući nešto? Ti kažeš, ajde vidimo sine šta si naučio u školi? Pa inače, ne živim sa roditeljima, pošto sam ja iz Srljiga. Pa ovde živim sa bratom i onda moram da se snalazim. Onda moraš bratu da spremaš, verovatno. Šta je ono što ti spremiš onako najviše? Pa svašta šta hoćemo, na primjer paste spremamo. Spremamo svašta. E, dobro, kad smo već kod paste, to sam malo pre zaboravila i Danicu da pitam kad je rižoto. Tu mnogi domaćice imaju problem. Kako kuvati pirinač, a ne prekuvati ga, pa se to onda slepi, pa bude gnjecavo, bude nikako i pastu. Kako kuvati taman onoliko da se ne raskuva, a da bude dobro kuvano. Pa to mora da se... To je po osjećaju ili... Pa po osjećaju, po osjećaju. Ne. Koliko recimo, ne znam, se kuva pirinač? Pa, mi smo dinstali pirinač danas. Znači, znaš, to manje vode i ulja? Da, i po potrebi dodajemo vode, a ulje samo na početku. Znači, pirinač prvo upržavamo ulju, kako ne bi posle bio lepljiv. Da bi bio rastresit. Pa se naliva vodom, a možda se naliva i vinom, ili tako? Naravno, naravno. Jesi sve zapala s ovo vino, to je zbog arome, nije drugo dobro. A kada su paste u pitanju? Pa kada su paste u pitanju, čisto ono samo u vodi i možda da malo dodamo dodatak ulja i to. Kad znaš da je dobro, ono postoji ona priča špageti kad se kuvaju pa zalepiš, ono tresneš o zid, ako se ne zalepe nisu kuvane. Da. Naravno nemojte to da probate uopšte, barem nekad su roditelji kući. Kako znaš, a da nije taj provereni recept? Pa, eto, probam samo, čisto na ovo se čega. Znači, mora da se stalno tu, mora da se stalno proba, mora da se... Da. Dobro, što si ti izabrao u gostiteljsku školu? Pa, eto, to sam želeo da uvek i... Eto, izabrao sam to, možda...
ništa mi nije drugo toliko privlačilo kao ova škola. Dobro je mogućnost da verovatno i jednog dana možeš da radiš pa, i naravno, ovde naravno. I svuda u svetu. To, ovaj, kulinarstvo je jezik univerzalni, ili tako? Svuda se razume. Tako, tako. Trenutno se nalazimo u sali restorana školske radionice Marger, ugostiteljsko-turističke škole. U ovoj sali prezentiramo i poslužujemo jela koja se pripremljaju u našoj kuhinji, koja se nalazi u sastavu ove školske radionice. I ovde, dakle, ne samo kuvari koji to tamo lepo spreme, ovde i konobari mogu praktično, jeli, da pokažu šta su to naučili i praktično da prikažu, da serviraju, da usluže gosti. U ovom delu, kao što ste rekli, učenici praktično primenjuju svoje znanja i poslužuju na pravilan i brz i kvalitetan način naše goste jelima koje pripremamo u školskoj radionici. Naravno, oni, prosto profesija im je, moraju da nauče i pravilno da serviraju, pravilno da posluže, pravilno da postave pribor. Mi tu u kućnoj varijanti nekako smuljamo, pa sad nije ni važno šta gde kako stoji, ali ne bi bilo loše da ponovimo za naše gledalce kako se šta servira pribor, dakle, kada ima više jela, kako ide ono bliže tanjiru, odnosno što dalje od tanjira, to se prvo koristi, jel tako? S obzirom da smo mi stručna ugostiteljska škola, i da nam je struka koju moramo da uvažavamo i da poštujemo i da poštujemo određena pravila. Mi se trudimo da maksimalno po određenim pravilima, kako se to stručno zove, uzansama u ugostiteljstvu. A to su pravila koja moraju da se primenjuju u ugostiteljstvu. Za ovu priliku ja ću vam pokazati, znači, ako nemamo unapred dogovoren neki meni ili neki ručak ili neki obrok, mi ćemo servirati za način a la carte. To je kada gost bude došao, onda će poručiti šta želi i postavit ćemo osnovni kuver koji je u ovom trenutku postavljen na ovom stolu. I onda će gosti poručiti, a prema tom meniju šta će gost, za koju će se vrstu konzumacije odlučiti, deca će servirati ili učenici, oni će servirati pribor i doneti da pravilno posluže na način koji je određen. Za ovo što smo sada, čiji smo proizvodnji upravo i pripremi prisustvovali, ide neki poseban pribor ili ovaj osnovni? Za ovo što smo sada pripremali, to je jedan osnovni meni. Ne treba neki poseban pribor da se... Međutim, neka osnovna pravila moraju se i tu ispoštovati. A šta je to? Sva pravila u ugostiteljstvu, kao i na drugim mestima što bi trebalo da bude, napravljena su na bazi logičnosti. Pa tako postavljamo nož sa desne strane, viljuška sa leve strane. S obzirom da veći broj ljudi koristi nož sa desnom rukom, maltene od 95 do 99% ljudi. Znači, izuzetno negde to... Čaša ide sa desne strane, čaša ide sa desne strane. Ako ima potrebe za kašikom, naravno, kašika. Ako ima potrebe sa kašikom, može se i naknadno doneti, a kada je već unapred dogovoren meni, može biti postavljena na stol. Kada su piće u pitanju, tu naravno isto ovi vaši učenici moraju da savladaju tu tehniku za koje piće ide koja čaša, je li tako? Kada su piće u pitanju, s obzirom da je jedan segment naše nastave i posluženje pića u restoranu, znači mi poštujemo pravila da svako piće prati i određena čaša po pravilu koja je određena za to piće. Ujedno postavljat ćemo i čaše prema utvrđenom meniju. Znači, ako uz određeni meni ide i određeno piće. Pa tako da bela vina idu uz bela mesa, manje kalorična, a crna vina idu uz crna i kalorična mesa. Dobro, ove čaše ovde, to je ta osnova neka, čaše koje mogu da budu i za vodu i za sok? U ovom slučaju postavljene su čaše za vino, to je... Za vino. A
najpre se postavlja čaša za vodu, pa onda čaše za vino, belo, crno, šampanjac i to je uglavnom to. Može se postavljati na različite varijante u zavisnosti od onoga šta posjeduje objekat i od kategorije i vrste objekta. Ali ono što je najvažnije je da vaši učenici i svi oni koji prođu kroz ovu školu, a i najpoznatiji niški ugostitelji su jednom prošli kroz ovu školu, iz nje izađu sa apsolutnim i kompletnim znanjem što se tiče i ugostiteljskih usluga, turističkih već naravno, što se tiče kuvarstva, što se tiče konobarisanja, svi sve znaju i imaju zanat u malom prstu, što bi se rekli. Tako je, mi se trudimo da naši učenici izađu sa kompletnim znanjem, da mogu da odmah u privredi se uključe i da na pravilan način rade. Znači da shvate određene pojedinosti i za 15 dana oni su već spremni da 100% učestvuju u usluživanju. Mi to postižemo i kroz razna takmičenja, kroz vežbe koje sprovodimo ovde. U školi imamo kabinet u kome isto radimo, tako da na tom planu smo stvarno vrh. Dobro, sad ćemo vidjeti i praktično o čemu ste govorili. Može, naravno. Tradiciju, školska radionica Marger nalazi se tačno na mestu gde se nekada nalazila čuvena niška kafana Marger.